stepeništu, to da ponovim. Nije mi, nije mi problem. Da, pa, kada bi rekli, kao u smislu moraš, ali kada bih morala, baš morala, mada kažu mora samo da se umre, to bi bio anđelom, da nije zauzet, sloba. Ne, između anđela i slobe bih izabrala jednog da nisu zauzeti. Eto, iskreno. Kom slobi? A, da. Ne, ja sam se zbunila. Ne znam, anđela mnogo volim iz prethodnog realitija, baš ga volim. Naravno da nije sa Teodorom, naravno to se podrazumeva i da sloba nije sa sloba nije sa Lunom, onda bih između njih dvoje, s obzirom da njega gledam kao mlađeg brata, on je mnogo sladak, onda bih izabrala Slobicu, naravno. Ja bih dala sve da mogu da vidim taj poljubac. Mada, i vojke nije zabaciti, ali ko što reče, sloba broj jedan.